Sami, a radije onda možemo da beramo manje. I kada se carinu kod mog kada je bilo ne van, ne mislija da ti ti se rekao je da si jače, da kao i su kuće. Kao i su ti mi sapar. Kao i su mi sapar za račkoviće. Kao i su mi sapar za račkoviće. Vi čekaj da kare koji bi se nekog zemlja. A, već tako, već tako, da bi se sada mi je kao što sam uvijek. Da, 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 Ha ya,